Reels Girls inicijativa broji preko 430 gradova širom sveta. U Srbiji se Reels Girls radionice organizuju od 2013. godine. Ovakav vid radionica počeo je prvo u Beogradu, nakon toga u Novom Sadu i evo sada konačno i u Kraljevu. Cilj ovih radionica jeste da se IT svet približe ženama i da se razbiju predrasude da je programiranje samo za muškarce. Za radionicu nije bilo potrebno nikakvo predznanje. Dovoljno je bilo da devojke ponesu svoje laptopove i dobro raspoloženje. U svetu postoji samo 6% žena koje se bave programiranjem, zato se i održavaju ovakve radionice širom sveta da bi se razbile predrasude između muškaraca i žena koji se bave programiranjem i da žene shvate da nije toliko teško naučiti programiranje i da i one nađu sebe u tom IT svetu. Učenice elektrotehničke škole ovde u Kraljevu. Reels Girls radionica je jedno jako lepo iskustvo za nas i vrlo korisno. Ovde smo naučili neke početne korake u radu sa programskim jezikom Ruby, ali naravno to nije dovoljno, te ćemo mi nastaviti da se usavršavamo u ovom programskom jeziku. Poručili bismo svim devojkama da dođu i probaju, jer svakako će naučiti nešto korisno. I da se malo više mi devojke zainteresujemo za taj IT svet. Ja sam Milena, studentka na masteru javnog menadžmenta. Za ovaj projekat sam saznala sasvim slučajno preko interneta, ali jako mi se svidela čitava koncepcija ovog programa, jer se ovim putem razbijaju neke predrasude da je programiranje jedan muški posao, odnosno muški zanat. Mislim da je ova radionica Reels Girls Kraljevo jako korisna za sve nas koji bi želi da pospešuju određenu kompjutersku pismenost, jer zaista smatram da je za većinu poslova jako bitna ta kompjuterska pismenost. Mislim da je čak i zaista neophodna za današnjicu. Ali također smatram da je ovo jedan veliki izazov za sve nas koji se nikada nismo bavili programiranjem, tako da bih zaista preporučila svima. Moje ime je Dijana Seočanac, nisam tačno iz Kraljeva, ali prijavila sam se na ovu radionicu i hvala organizatorima i svima koji su me pozvali i primili na ovu radionicu. Sjajna je, odlično druženje, dosta smo naučili i nadam se da će se ovako nešto još neki put ponoviti i da proširimo, da nadogradimo znanja. Drago mi je što se ovo dešava u Kraljevu i nadam se da će se i kroz druge gradove ovako nešto proširiti. Dođite, zabavite se. Upoznat ćete divne ljude, sjajne mentore, steknuti nova poznanstva i prijateljstva i sve to u fenomenalnoj pozitivnoj atmosferi.